malo i o našoj dosadašnjoj saradnji u buduće i naravno David Amerik koji je bio u komunikaciji sa vašim timom, Miloš Colić i Marija Đošić, šef Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj, gospođa Emilija Popović je zamenica predsednica Skupštine, Milica Golubović je moj pomoćnik za saradnju sa ovim projektima, između ostalog je David Amerik. Ja delom volim da izađem van Beograda, zadovoljan sam kod god imam priliku da napustim glavni grad, to mi je ideja posla.